Jeste kompleksna tema, je mnogo tema u jednoj. Ono što je možda srž ove priče, Klara Klerisa priča svoj život kroz kabare, u stvari priča o životu i kako jedna žena snažna, a sve smo žene iste i snažne, izgubi sebe i kako smogne snage da se sebi vrati. Izgubi sebe zbog toga što hoće da udovolji roditeljima, društvu, partneru, da svima bude dobra, da svi budu zadovoljni, a izgubiti sebe je u stvari, ja mislim, najveća bol. I onda treba naći snagu i pobediti tu slabost, vratiti sebe, jer ono što smo mi kao mislimo da je nestalo, nije, uvek, još uvek čuči u nama. Tako da, eto, žene, ne dajte se.